Ministar odbrane Aleksandar Vulin obišao je deo zadejstvovanih snaga Vojske Srbije koje su po naređenju predsednika Republike Srbije i vrhovnog komandanta Vojske Srbije u punoj borbenoj i bojevoj gotovosti i spremne su za obavljanje zadataka. Predsednik Republike Srbije i vrhovni komandant Vojske Srbije, Aleksandar Vučić, obišao je rekonstruisane učeničke sobe i zajedničke prostorije internata Vojne gimnazije. Ja mogu da citiram, neće se naljutiti reči generala Mojsilovića, da se čak i po ovom i po ovakvim objektima vidi koliko nam vojska i zemlja idu napred. I ostaju još ovde radovi u fiskulturnoj sali da vidimo šta ćemo sa spoljnim fudbalskim terenom i atletskim terenom, a krov, čim dozvole vremenski uslovi da se popravi i sve ostalo je završeno i čini mi se uređeno na jedan veoma pristojan i dobar način. Hrana, pre svega kalorijska vrednost, unapređena, verujem da će i kvalitet u budućnosti još biti unapređen, iako su i deca zadovoljne i to je naravno uvek provereno kvaliteta. Tokom radova koji su trajali 8 meseci, obnovljeno je svih 5 spratova u zgradi, a kompletno su uređene spavaonice, kupatila, prostorije za dnevni boravak i trpezarija. Na sastanku ministra odbrane Aleksandra Vulina sa parlamentarnim državnim sekretarom Ministarstva odbrane Nemačke Tomasom Zilberhornom istaknuto je da u ekonomskim odnosima ima mogućnosti za dalji razvoj i nove investicije u Srbiji. Konstatovano je da je saradnja u oblasti odbrane razvijena, sadržajna i raznovrsna, a najviše prostora ima za unapređenje vojno-ekonomske saradnje. Posebno je uspešno zajedničko angažovanje u misiji Evropske unije za obuku vojnih i bezbednostnih snaga Malija. U drugom centru za obuku u Valjevskoj kasarni Vojvoda Živojin Mišić, na obuci je 90 vojnika iz rezervnog sastava koji su stariji od 30 godina. Nijedna profesionalna vojska nije u stanju da zaštiti svoju zemlju sama, zato postoji rezerva. Veoma sam zadovoljan majskom klasom rezervista koji su pokazali da su visoko motivisani, koji su pokazali koliko im je stalo do njihove zemlje i koji su odazvali u do sada najvećem broju. Obuku sa vojnicima iz svog voda izvodi komandir, potporučnik Milena Đokić. Što se tiče njihovog zalaganja, ne samo danas, nego za sve ove tri nedelje, je na jako visokom nivou. Ni u jednom trenutku nisu pokazali nezadovoljstvo, nedisciplinu i slično. Znači u svakom trenutku su bili spremni šta god da se naredi, šta god da imamo od obuke, da budu uvek tu i uvek spremni. Smatram, mislim da je to i njihovo mišljenje, da je ovo iskustvo jako bitno za njih i da će im značiti u životu. Stekli su ovde i prijatelje i kontakte kasnije u životu, takođe i nova iskustva i mislim da bi značilo svima da dođu. Ministar odbrane Aleksandar Vulin i predstavnik sindikata Nezavisnost u Ministarstvu odbrane i Vojsci Srbije Dragan Čabrić potpisali su sporazum o saradnji i tehničko-prostornim uslovima za rad sindikata. Sporazumom su definisani prostorni i tehnički uslovi saradnje, sindikalna članarina, plaćeno odsustvo, kao i saradnja i uslovi za rad sindikata. Tokom susreta sa direktorkom Direktorata civilnog vazduhoplovstva Mirjanom Čizmarov i Predragom Jovanovićem, direktorom kontrole letenja Srbije i Crne Gore, ministar Vulin je zahvalio Direktoratu civilnog vazduhoplovstva za donaciju kompletne infrastrukture za helidrom na Vojnomedicinskoj akademiji. Na sastanku je razgovarano o unapređenju saradnje Ministarstva odbrane i Vojske Srbije sa agencijama nadležnim za regulisanje vazdušnog saobraćaja.